Dragi moji, evo nas u jednom razgledanju po šumi, jel? Ko što vidite, zelenilo je i naravno proljeće je napokon stiglo. Sad trebalo bi se i paziti, jel? Najviše ima u ovim šikarama, jel, zmija. Treba se veoma dobro paziti. Mi ćemo naravno samo ukratko da kažemo o nekim stvarima. Naravno, ko što sam bio najavio i pitali su mi mnogi kad će novi klip. Uskoro naravno novi klip stiže. Ovo je samo naravno jedna mala najava klipa, jel veoma je sad to pravo vrijeme za snimanje, za ludovanje po šumi i to. Ko što vidimo ovdje je veoma tiho, zelenilo je i sve. Ima dosta suhoga. Naravno, potočić se čuje malo se potok čuje, jel? Nadam se da neće biti neka suša, da nam neće smetat. No idemo malo da još razgledamo, ali blato zato nije otišlo. Idemo dalje. Veoma je tiho i puno je žare ovdje, kao što vidite. Naravno, puno insekata, no čuju se i ptice. Lijepo je u ovo doba godine, pogotovo sad kad je zelenilo i sve. Čist vazduh, jel, baš prija ovom. A je vrućina, pogledajte. Op. Tu se nalazi neka ograda. Nadam se da neće smetati.